Dakle, ponovite mi još jedno. Dakle, danas, samo da ja ponovim. Odmah sada dajemo ove dvije tablete, zovu se kako? Monil se zovu. Da. Ovo će zaustaviti, jel, proljev? To će protiv... Aha, ovi, šta je već bilo, prste to. A onda sutra, u koliko sati, da li u isto vrijeme ili kada? Ne, ujutro dajte te dvije tablete. Odmah dvije, jedan dan, sutra, prek sutra i ono day after tomorrow, što kaže. Kosovica. I kupujemo ovo i hoćemo vitamine kakve ili šta ima li to. Malo, sad ću vam da. Ajte, i ovo ste rekli da... Ove device poslužite. Dobro. A šta im dajete za jest? Oni imaju travu, imaju sjeno, imaju kukuruze, imaju vodu, imaju... Šrot? Ne šrot. Kukuruze. Ne dajem šrot u zrnu. U zrnu. U zrnu. I ima sol. I kad imam zobi, sad nemam zobi, dao bi zobi, ali on sad, dajem keksiće i malo, ovo je za pse, sam naučio i sve, a on nije mogao jutros ni to. Pa vi ako imate znate, što... Nemam, imam za vodu nekakve vitamine, ali nemam, mislim, za hranu. Kako za intra, ovaj sub, ono ispod kože ili kako? A ne. A usta? Ne smijemo to, da. Aha. Mogu vam dati te vitamine. Mislim. Daj, pa ću vam ugurat njemu. Za vodu staru. Aha, i sad ne znam ja, hoće li on tu piti, imam ja kantu, ovu posudu, drugu. Ne možeš ga natjerati, mora ovo. Nemojte sad nikakve. Dobro, aj on će me vidjeti, dajte vi telefon, meni zapišite. Evo lovu, dobro, onda to ništa, uzmete. Evo sam malo. Dobro, koliko, nemo sve je. Evo sam malo 100. 10, 20, 30, 60. Čekaj, ajmo ovako, uzmite ove i počete. Dajte ove. Dajte ove po 20. Jer ovako kad s harmonikažima stavio ne ide. Ne, okrenite drugačije, molim vas samo. Glavu na glavu okrenite, samo drugačije. Aha. Ove sve. Glavu na glavu. Ej, okrenite. Pa šta vam sad? Pa stavite, jepem ti kaštelu, tamo sam od onoga Bašića sam kupio škare, jebo o sebe, onaj što pravi, onaj kova, znate ga, Bašić onaj. Koliko ste vi rekli? 134 kune. Evo, malo više to, za pelene malo i to, ako treba ne za one uloške. Da, dobro. I idemo i upišite mi ovo da kontaktiramo i moj broj, ali ja ću vas nazvati. Ma nemoj toliko papira, samo malo jebote. Ne, čekajte, to je račun. Aha, dobro, to bi sad to moderno jebote. Dobro, ja vas oznajem malo, a? Joj, dobro, kad budem prezidente, samo još broj tu, 098, fino pišete, neće ovi niko to vidjeti, da vas na... Telefona... Dobro, tu, ovdje, dobro, evo. Dajte ruku, da. Ljubim rukicu, tako, jebo, moraš doktora poštivati, znam ja to po sebi, jebo. Šta sad treba, vrećica i to, ajmo, idemo, evo ga. Moram, život se radi, u životu se radi. Dajte ovo za parazite, onda protiv proljeva. Dobro, ne treba meni dva puta govoriti, ja sam pilot, pa dobrana, scuba diver i sve to. Čekaj, ne valja, ovako lipo moje. Ajde, sve to stavite mi ovdje, zaboravio sam ponijeti ono, stavite mi ovdje njedra. Koliko imate ladne ruke, ste pili vode jutro, čekaj malo. Šta je već? Jaka cura. Dobro, vode popti 20 do 9 sati, morate 6 decilitara popti, to sam jednog Kineza, na ovaj Japanca. Lepe pozdravljeni, klanjam se. Šta da ne prođe, zovite. Šta da ne prođe? Pa prođe. Dobro, i bit ćemo biti u kontaktu, ja ću vas SMS-ati i bit ćemo u kontaktu. Hvala, lepe pozdravljeni. Dobro, dobar dan, budite ljubavni, lako je, zgodna. Dobro. Evo ga, gotovo. Idemo.